Jelena je naša gošća ovog jutra. Dobro jutro, dobro nam došli. Bolje vas našla. Imate novi singl? Novi singl, počnemo ljubav iz početka, Latino za leto, a Boga mi i za novu godinu, ako produži, a bit će sigurno, pesma je sjajna, autor je oduševljen, kako sam ja to obradila, tako da mi je drago. Jedan hit koji je već dugo godina hit, ali u ovoj verziji, nadam se, bit će još. A to je obrada ili? Jeste, počnemo ljubav iz početka obrade. Da, da. Pa već igraju ono na prvo slušanje, tako da evo da vide gledalci širom Srbije kako to zvuči, pa da uvrste u program ovi bendovi. Da. U subotu, zapravo koncert 11. juna u Subotici. Jeste, to je lep koncert koji se organizuje u okviru divnog mog prijatelja i prijatelja grada Subotice, Maćeša Murenja, dirigenta. Dušan Svira će pevati, pevaće Mina Radulović, bit će prvakinja Novosadske opere sa nama, pa tako još neki orkestri, recimo Ravnica, pa tributu ABBA, orkestar i tako dalje. Pa će biti onako dobra priča. Recite nam šta slušamo sada, pretpostavljam da je to ovo. Sada počnemo ljubav iz početka, pa ćemo, nadam se, da se razmrdamo ovako za jutro. Hvala vam što ste došli. Hvala i vama. Evo ja ću sada da... Petak. Možete ovdje da pređete u ovaj deo koji je predviđen za goste. Hvala vam što ste i ovo jutro proveli uz jutarnji program Radio Televizije Srbije. Doviđenja uz Jelenu. Počnimo ljubav iz početka, od nežnog poljubca mog. Ljubav se gasi, a još u nama nada živi. Ljubav se gasi, ti znaš da oboje smo krivi. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvoj. Počnimo ljubav iz početka, od nežnog poljubca mog. Ne daj da se gasi naša ljubav, ne daj da se ruše naši sni. Počnimo ljubav iz početka, ponovo zagrli me ti. Ljubav se gasi, a još u nama nada živi. Ljubav se gasi, ti znaš da oboje smo krivi. Zalazi sunce, ja nemam sna dok spava grad. Ako si budan, priđi mi bliže, slušaj me sad. Počnimo ljubav. Ljubav iz početka, od nežnog polja.